13. po redu investicija stiže u Inđiju, najavljuje predsednik opštine Vladimir Gak i kaže da će procedura biti završena za mesec dana. Radi se o kupovini zemljišta od 8 hektara, gde će biti sagrađeno minimum 50.000 kvadrata. Evo da uporedite recimo koja je veličina to objekta, agromarket, ovaj prvu fazu ima 15.000 kvadrata. Znači to je eto, više od tri puta veličina u odnosu na agromarket, tako da radi se zaista o ozbiljnom objektu i jednoj ozbiljnoj domaćoj kompaniji, ali eto, za mjesec dana ćemo to i zvanično i svečano ispratiti. Industrijska zona u Inđiji gotovo da je popunjena. Prema Gakovim rečima, opština je danas u situaciji da bira koje će investitore dovesti. Radimo isključivo ono što je u interesu građana opštine Inđija. Ne hrlimo više apsolutno za nekakvim investitorima, s obzirom da više zaista nemamo tu vrstu potrebe. Sada smo bukvalno došli u situaciju da mi kao opština možemo da biramo već koga hoćemo, koga nećemo. Dakle, to je kada taj deo razvoja privrede i privlačenja investicija dostignete, onda možete definitivno reći da ste u svom poslu uspeli. Podsjetit ćemo, najveći investitor Toyota Aris je započeo selekciju kandidata za nova radna mesta. Ukoliko se trend novih investicija nastavi dalje, Inđija će biti primorana da uvozi radnu snagu, poručuju u lokalnoj samoupravi. Postavio najveći broj bežeći policajaca, ja mislim do sada da se nikad toliko nije postavilo i to je naravno odmah pokrenulo lavinu svih ostalih udruženja, građana, ulica i ostalo da pišu peticije, jer negde svi žele da zaštite svoju ulicu, zaštite svoju djecu, da zaštite parkove i njihove blizini, tako da smo veliki broj peticija dobili, na neke smo odmah reagovali po prioritetima, a neke smo ostavili za sljedeći neki ciklus koji će biti, ja se nadam, naredna dva mjeseca. Postavili smo u Novim Karlovcima, na tom i sada izuzetno frekventnom putu ka Čedinu. Tu smo postavili i u Sremskoj ulici u Inđiji. Tako da nastavljamo i dalje tu akciju. Što se tiče krpljenja udarnih rupa, imali smo po selima Čortanovce smo krpili, da, put prema Banstovu, i ono što je najviše primetno, to je mašinsko krpljenje. Smo imali u Železničkoj ulici, u industrijskoj zoni i juče u Bogdan ulici. Tako da to je nešto od tih aktivnosti. Ono što se tiče pauka, videli ste do sada rad pauka, ukupno 116 intervencija, 116 uklonjenih vozila, tako da to su te neke informacije sa sistema. Predsednik opštine Inđija Vladimir Gak uručio danas u Velikoj sali Kulturnog centra Inđija autosedišta za bezbednost najmlađih Inđinčana. Tokom dvodnevne podele autosedišta je dobilo ukupno 425 porodica. To su deca koja su rođena u prethodnih, ajde kažemo sad, godinu i po dana, jer zbog COVID-a nismo imali za prethodnu godinu podelu, tako da smo spojili. To je najlepše nešto što možemo da doživimo svi zajedno u bilo kojem gradu i u našoj državi, kada pričamo o nečemu što znači novi život, što znači djecu. To je ono što nam treba i to je naša definitivna budućnost. Naravno, kada pričamo o ovom drugom aspektu, to je bezbednost dece u saobraćaju, odnosno sačuvati život svakoga čoveka u Inđiji. U prethodne 4 godine opština Inđija je kroz više projekata pokazala da je bezbednost svih učesnika u saobraćaju, pre svega najmlađih, jedan od prioriteta. Asfaltirane su ulice, postavljeni ležeći policajci, saobraćajna signalizacija i ogledala, kao i sve ono što je neophodno kako bi bezbednost na putevima bila veća.
Apelujem na sve da vode računa u saobraćaju, pre svega zbog naše dece, ali naravno ne postoji granica koju neko može da povuče pa da kaže da li neko ima 8 meseci ili 98 godina pa da nije važan. Svi smo jednako važni, svi živimo u Inđiji, to je zbog svih nas i naravno da ćemo ovakve akcije imati u budućnosti. Iz Centra za promociju bezbednosti i saobraćaja apeluju na roditelje da koriste sedišta, ali na pravilan način. Ako mi nešto sami improvizujemo, ako ne redimo po gustu kako je proizvođač namenio, imamo lažnu nadu i lažnu sliku da radimo nešto dobro, u stvari to nije jer sedište, ponavljam još jednom, samo u slučaju da je korišteno onako kako treba, ispravno, radi svoj posao, ispunjeno svoj zadatak, što je dijete prilikom saobraćajnih nezgoda ili čak i na učenje. Opština Inđija vodi dobru prenatalnu politiku, a to se ogleda kroz isplatu naknade za prvorođeno i trećerođeno dete koje iznosi 50.000 dinara. Zatim, obezbeđivanje dovoljnih kapaciteta u vrtićima, laptop računare za Vukovce, stipendije za studente i mnoge druge podsticajne mere kojima se obezbeđuju dobri uslovi za život jedne porodice u Inđiji. Predsednik opštine Inđija Vladimir Gak i direktor ustanove Sportski centar Ilija Trbović danas su zvanično najavili početak rada gradskog bazena u Inđiji. Kako otvaramo gradski bazen, bilo bi lepo ako imate negde u arhivi da vidite kako je izgledalo pre 5 godina i koliko je na bazenu zaista stvari urađeno. Čestitam gospodinu Trboviću na zaista uspešno vođenje sportskog centra. Ovo nije samo bazen, vi znate koliko tu uopšte ima posla u sportskom centru i baš sada komentarišemo koliko je vremena i energije potrebno uložiti da bazen ovako izgleda i da ovako bude sređen. Dakle, vidite da je zaista sve pod konac i da je ovo definitivno ko hoće da se složi, odnosno ko hoće da prizna, a ko ne, ovo je definitivno jedan od najuređenijih, najodržavanijih bazena u čitavom Sremskom okrugu, a možda i šire. Prošli ste bazen, vidjeli ste da je to do maksimalno urađeno kako treba, spremili smo sezonu i optimistično, nadamo se, znate i sami kakva je bila prošla sezona i nismo radili i koronavirus i sve mere, ja očekujem da ćemo ovu godinu graditi izuzetno dobro, a kao što je predsjednik rekao, mi živimo u bazenu, verujte, mi smo došli u poziciju kao što nije bila praksa u prethodnih godina, ne govorim prethodnih ovih zadnjih pet, nego pred deseta godina gradski bazen je bio nešto što je bio na teret gradu našem, ali mi smo doveli taj bazen da je on samo finansirajući, da je on samo ovom stvari prihode.
Građani opštine Inđija dobili su nedavno jedan od najlepših terena u okruženju, a reč je o novom sportskom terenu u Lejama. Međutim, prema rečima prvog čoveka opštine Inđija Vladimira Gaka, nesavesni pojedinci uništavaju teren, tako što šetaju pse, voze biciklove i sve ono što nije predviđeno za profesionalni sportski teren. Kao da je to tuđe, kao da nije namenjeno upravo njima. Zaista neke stvari u Inđiji ne mogu da razumem. Imamo jedan od najlepših i najmodernijih terena koji postoji u Srbiji. Ništa, kao da se nije desilo, ajde da ga uništimo. Očekujem, evo, sreće, prošao je 1. maj, verovatno bi pravili roštilj na samom terenu. Nema zaista gluposti, mislim da, i neodgovornosti, mislim da nema kraja. Iz tog razloga, evo sad smo prinuđeni da dodatno obezbedimo čuvara noću, stavit ćemo prinudno jedan industrijski kontejner dole, povezati ga na struju i na sve ostalo i da čovjek bude pored terena, da prosto, eto, usmeravamo ljude da teren koji je napravljen za fudbal, za rekreaciju, za bilo šta, nije namenjen da se po njemu vozi biciklu, vozi motor i šetaju psi. Ako to nekome nije jasno, ja zaista ne znam šta jeste. Teren je modern, pre svega bezbedan i napravljen po svim propisanim sportskim standardima i što najvažnije, otvoren i dostupan za sve građane, ali samo za sport i rekreaciju.